Marija Petronijević iz Leskovca vodi svoju najtežu bitku protiv akutne leukemije i neophodna joj je transplantacija matičnih ćelija. Ova hrabra žena, majka je dvoje dece i ima samo jednu želju, da iz ove bitke izađe kao pobednik. Akcija se sprovodi da bi se pomoglo medicinskoj sestri Mariji Petronijević iz Leskovca, koja boluje od akutne leukemije. Potrebno je da se pronađe podudarni davaoc kosne srži, odnosno matičnih ćelija, da bi se njoj pomoglo. Zbog čega se to grad Vranje podržava ovu akciju? Zbog čega je ova akcija u Vranju? Zbog toga što postoje određena genska predispozicija na određenom geografskom području. Grad Vranje se nalazi blizu 70 km od Leskovca i otprilike na nekom području radijusu oko 150 km se nalazi se slične genetske karakteristike. Zbog toga postoji najveća verovatnoća, oko 30% veća, da se u ovom području nađe podudarni davoc za transplantaciju kosne srži. Akcija nije važna samo za Mariju, već i za sve ljude. Ova akcija nije važna samo za Mariju, kojoj se bukvalno borimo za život. Ako se ne pronađe davalac koji je njoj podudaran, šansa da ona preživi skoro ne postoji. Da budemo iskreni, ima šansu kao i ja, a ja sam, koliko znamo, jedini čovjek na svetu koji je uspeo bez transplantacije da nekako čudom ostane živ. Da li će i Marija biti tako čudo, mi jednostavno ne bi voleli da toliko rizikujemo, jer je šansa enormno, ali enormno mala. Tako da je to prva stvar zbog koje se ova akcija i organizuje. Druga je jako važna za buduće Marije iz ovog kraja. Kad kažem iz ovog kraja, govorim od Niša pa sve do granice, a to su, nažalost, mi imamo najmanji broj upisanih davalaca u registar davalaca matičnih ćelija upravo sa juga zemlje. Šta to znači? To znači da sve dok ne budemo došli do nekih 10-15, bilo bi dobro 20.000 ljudi koji su u registru iz ovog kraja, govorimo Nišu, Leskovcu, Pirotu, Vranju i naravno svim tim okolnim opštinama, mi ćemo stalno imati Marije. Mi ćemo stalno imati ljude koji neće imati podudarne davaoce. Imali smo već, nažalost, neću spominjati imena, ljude i decu upravo iz Vranja koji nisu uspeli upravo zato što nisu imali dovoljno dobrog podudarnog davaoca. Marija Petronijević je pokrenula akciju zato što, čuli ste, nema podudarnog davaoca čak ni u svetskom registru. U ovom kraju, kao što je Peđa rekao, nema dovoljno upisanih u registar. Da ima, možda bi za Mariju davalac već bio pronađen. Nadamo se da će na ovoj akciji zaista i biti pronađen. Marija je majka dve devojčice, supruga, ćerka, sestra nečija. Ima 32 godine. Zdravstveni je radnik, pomagala je drugim ljudima. Mislim da ta žena zaslužuje da bude sa svojom porodicom. Zaista. Nije važno samo zbog Marije, kao što je rekao Peđa, nego i zbog drugih ljudi. Imali smo, ja prvi put kada sam imala susret sa leukemijom, upoznala sam dečaka odavde iz Vranja. On, nažalost, danas više nije među živima. Ja ga nikad neću zaboraviti, ali možda bi bio među živima da je tada bilo davaoce za njega. Akciji uzorkovanja krvi priključio se i Crveni krst Vranje. Crveni krst Vranje se uključuje u realizaciju ove akcije sa zaista više decenijskim iskustvom u realizovanju i pripremanju akcija za dobrovoljno davalaštvo krvi. Kao što je dr. Popović malo pre rekao, ovo nije akcija za davanje krvi, ali su veoma slični principi u organizaciji, da ne kažem identični. Podsjetit ću, grad Vranje je jedan od lidera u oblasti dobrovoljnog davalaštva krvi, jedan od prvih nekoliko lokalnih zajednica na području naše čitave republike. Namerno ističem ovaj statistički podatak kako bih praktično istakao činjenicu da su Vranjanci izuzetno humani i plemeniti ljudi i iskreno verujem da će to pokazati i u petak kada će se, verujem, u velikom broju odazvati današnjem pozivu koji je poslat sa ove pres konferencije
i još jednom potvrditi svoju humanost i plemenitost. Akcija uzorkovanja krvi za Mariju iz Leskovca, kao i upis u registar matičnih ćelija, biće organizovani u petak 21. juna od 9 do 15 sati u sali Omladinskog kulturnog centra.